da valja, mora da bude lonac iz Zlakuse. Lonci iz Zlakuse su specifični zato što je ručna izrada i pola kamen, pola zemlja. Nema dobrog svadbarskog kupusa bez zemljenog lonca koji se jedino pravi u Užičkoj Zlakusi. Dragan Tešić, kao i većina meštanovog kraja, ostao je veran porodičoj tradiciji, izradi glinenih posuda koje su se našle na UNESCO-voj listi nematerijalnog kulturnog dobra. Pravio mi stric, pravio deda, pravio pradeda, to dokle ja znam. Pre toga tvrde negdje ima 300 godina kako se radi, ko zna koliko ima. Samo je za mene ovako nešto interesantno, da ni tu glinu, ni taj kamen nemamo u našem selu tu, nego dovlačimo sa druge strane i baš tu radi se najviše. Izrada ni malo nije laka, jer pored gline koje se mora napraviti uz tačan odnos kalcita, neophodne su zlatne ruke umetnika i posebna temperatura na kojoj se glina peče. Prvo se prave suđuci. Naučiš da glinu spremaš, to prvo i osnovno moraš. Znači koliko ide kalcita, koliko gline, da se to izmeša, dobro imaju mašine kroz koje se to probacuje, ali znači taj odnos mora da naučiš, to je prvo što mora. Pa posle toga kad se ovako spremi glina, onda od gline da počneš da radiš od zidanja prvo dance pa naviše. I obično se prave neke prostije posude, ne pravi se sad, nego praviš nešto manje, pliće i tako, dok malo ruka navikne. Što se tiče nas, majstora, mnogo nam je lakše sad na tu struju. I svaka se posuda ispeče ipak na peći na struju mnogo bolje, zato što je sa svih strana greje temperatura i ispeče se mnogo jednačitije. Da bi došli do kvalitetnog materijala, oni koji se bave grnčarskim zanatom u ovom kraju, poput Gorana, znaju koliko je način izrade presudan u kvalitetu posuda. S tim da je i zemlja jako kvalitetna, vadimo dal neki 20 km iz sela Vranjani, koja je jako dobra, vadimo sa velike dubine, jako je čista i dobra. I još jedna specifičnost je sam način izrade. Pošto mi radimo zidanjem, sloj po sloj, što se u našoj zemlji ne radi nigde, a ni u okruženju se taj način izglede već izumno. Porodična šara je neizostavna, pa će četvrto materijalno dobro na UNESCO-voj listi potvrditi da je hrana iz ovih posuda najukusnija.